služba se tiče, braće i sestre, danas proslavljamo dom Svetog apostola, dom u Tominu nedelju, doma Sveti apostol, čuli ste danas u Svetom evanđelju, posle događaja sa Hristom, bio je razočaran, pao je uninije, on je se nadao da je Hristos, Bogo čovek, da će on spasiti čovečanstvo, ali šta se dogodilo? Hristos je umro na krstu. Svi se apostoli razbežali, vidjeli su zaista da Hristos istinski je umro, a ne prividno. I apostol Toma tako razočaran kada su mu javili da je Hristos vaskrsao, da su ga vidjeli živoga, on je ponovo posumnjao, plašio je se da ne padne još veće očajanje, uninije. Jer jednom se već prevario, mislio je da je Hristos pobeditelj, da niko ne može ubiti, ali pošto je video Hrista mrtvoga, položenog u grob, on je sada bio oprezan, plašio je se da se ponovo ne prevari, rekao je apostolima, iako ste ga svi videli, ja neću verovati dok ga ne dodirne, dok ne metnem ruku svoju u rebra njegova i prst svoj rane od klinova, neću verovati. Tako kaže se apostol Toma, da ga braće i sestre. I šta se dogodi? Kada su apostoli bili sabrani zajedno u jednoj prostoriji, vrata su bila zaključana, pojavljuje se Gospod Isus Hristos i upućuje mir, mir vam. Mir je mnogo bitan, draga braćo i sestre, da mir uvek imamo i da se za mir borimo. Mir u svojoj duši, mir sa bližnjima. Taj mir da tražimo, draga braćo i sestre. Zato je Gospod prvo što upućuje apostolima, govori mir vam, mir svoj daje vam. Neka se ne plaši, ne zbunjuje srce vaše, verujte u mene, ja imam vas na životom i smrću. I poziva apostola Tomu da pruži ruku svoju, da metne u rebra njegova i prst svoj u rane od klinova. Toma pruža ruku svoju, dodiruje. I šta kaže apostol Toma? Gospod moj, Bog moj. Hristos mu kaže, blaženi su oni koji ne videše, a verovaše. Vidite, draga braćo i sestre, mi se nismo udostojili da vidimo kao apostol Toma i dodignemo vaskrsnog Gospoda, ali zato na Gospodu upućuje reč koje ste čuli sada. Blaženi ste koji niste dodignuli, a verujete. I mi verujemo, draga braćo i sestre, i molimo se svetom apostolu i Tomi, da utvrdi nas sve u veri, da ojača našu veru. Naša sveta pravoslavna vera potvrđena je ne samo rečima i delima, već i čulima, čulom dodira. Potvrđeno je vaskrsenje, da Hristos nije duh, da je on stvarno vaskrsao iz mrtvih. Evo koliko je prošlo više od 20 vekova prošlo Hristovog vaskrsenja, smrt je pobeđena, a ljudi dalje umiru. Čemu se tu radi? Zašto ljudi umiru ako je smrt pobeđena? Ako je Hristos vaskrsao? Hristos pobedio je smrt, ali ostavljena je smrt telesna. Da bi ljudi, draga braćo i sestre, slobodno, bez prinude, pošli za Gospodom. I da ne bi oni koji su zločinci, živeći tako u svom prljavom životu, ugnjetavali one pravedne i da ne bi pravedni dugo se mučili trpeći nevolju, dolazi telesna smrt i razdvaja pravednike od grešnika. Ali Gospod koji je pobedio duhovnu smrt, duhovna je smrt mnogo opasnija od telesne smrti. Te smrti treba da se plašimo, da ga vratimo sveći više nego telesne smrti. A duhovna smrt, da ga vratimo sveći, tu je Hristos pobedio, pobedio je telesnu smrt, vaskrsao je i telo,
sveto pričešće se čovjek sprema celim životom svojim, čuvanjem svih zapovesti Božije. Vidite, čuli ste za naziv Paska. Šta je to Paska? Izlazak izraelskog naroda iz egipatskog ropstva. Posle izlaska iz ropstva 40 godina izraelski narod lutao po pustinji. Šta predstavlja to lutanje, draga braćo i sestre? Predstavlja naš zemaljski život koji posle Hristovog vaskrsenja skopčanje sa raznim iskušenjima i problemima i nevoljama koje čovjek mora da pretrpi kao izraelski narod što je trpeo u pustinji 40 godina. 60 godina je slika našeg zemaljskog života i moramo se baviti